Sećaš li se kako si me začikavao, što ne volim zimu, što za letom imam žal? Džepove za ruke moje hladne davao, oko vrata stavljao mi svoj šal. Govorio, vidi kako plešu pahuljice kao balerine male. Ljubio mi hladno lice, sklanjao sa kose kad bi tu zastale. Pogledaj u ove jele, zar nisu romantične, haljine im nežne, bele. Mladima su one slične. Divio se, svetla ocijaju na snežnoj belini, iluziju svitac se daju, zar ti se ne čini? A ja se čudila svoj toj radosti prizvanoj i rekla ti, ipak bih te radije grlila na nekoj plaži peščanoj. Sećaš li se toga svega? Ja se sećam živo. Ponovo je puno snega. I sad mi je krivo što se nisam radovala, tvoju sreću pratila. Šta bi sada sve ja dala? Kako bi se vratila u te naše lepe dane? Kosu da mi kvasi pahulji bi dozvolila. Ne bih htela sneg da stane, među svicima srećna bila i smejala se s tobom, mnogo se smejala. Sjajem tvoga oka, ja bih se grejala.